Stigli smo na vreme, pošto smo svi kasnili. Ništa neobično ako si sa ovih naših zajedničkih prostora. Nisi morao da budeš dete iz mešovitog braka da bi o ratu u kome nisi učestvovao saznao sve, ali si zato sigurno više cenio mir od onih koji samo u ratu znaju da žive. Zato i nije čudno što glumca Nenada Hadžimaričića, osim u pozorištu, možete sresti na svakom mestu gde se traži sloboda i bolji i srećniji život. 90-ih se seća po mirisu rata i domaćeg hleba. Zato ga i danas rado umesi. Nema protesta gde ne šeta i gde ne govori. Valjda mu je baš zato i baš to Narodno pozorište kao druga kuća. Sa istim žarom igra i pred 10 i pred 10.000 ljudi. I veruje da se dobrota širi u koncentričnim krugovima, slično onima koji pravi kamen ubačen u vodu. Samo je važno u čijoj je ruci. Pouzdano znam da za tebe tvoji studenti kažu, a boga mi i kolege, da ih ti učiš životu. Prema tome, prosto sad mi ova definicija o kojoj si govorio izgleda više knjiški nego praktično. Jel može da se nauči? Jesi ti naučio, šta si ti u životu naučio od glume? Da. Pa to nije lako tako izdefinisati. Mislim da nas književnost, veliki pisci koje radimo uče i da samim tim što prolazimo kroz veliku literaturu stičemo mnoga saznanja. A naravno, studentima uvek prenosim svoje iskustva, onako čista srca, pa oni prepoznaju tu iskrenost i kroz poverenje nekako vidim i sam da oni uzimaju to kao neki temelj, kao nešto što će koristiti i oni u životu. Ali ne mogu da kažem da imam ne znam kakvu mudrost pa ću ih sad naučiti životu. Ali, dakle, mogu da prenesem svoje iskustvo. Ali vidi sad, mi zapravo sedimo preko puta tvoje jedine i matične kuće. Koliko sam ja razumela, ti si tu od početka. Tako je, to je moja matična kuća. U Narodnom pozorištu 23 mi je svi doživljavamo 23 godine, da. Doživljavamo je zaista onako kao svoju kuću. U suštini to je adresa na kojoj sam najviše boravio u životu. Tako da je to kuća koju zaista doživljavam kao svoju. Čekaj, ti tu stižu i pisma i... Pa često, pa bivalo je to, da kad ne mogu da me nađu, onda mi naplate kazne pre... To se htjela pitam, ko te ovde traži? Svi te traže u Narodnom pozorištu. Da, tu će me sigurno naći. I baš sam pričao sa jednim starijim kolegom, Brankom Jerinićem, koji u svom veku nije imao nikad trenutak da nije imao predstavu na repertoaru. Onda sam razmislio i rekao, pa eto, i to se i meni za sad desilo i mogu da se pohvalim da sam uvek imao neku predstavu na repertoaru, da nisam bio bez predstave. Jer to zahvaljujući tvom fantastičnom talentu, trudu, radu i kako da kažem, što bi se reklo, zalaganju i tome što si negde nekako taj lik da ti ljudi veruju i da te uvek ima, da te u svakom od tih fantastičnih likova koje si tumačio zapravo uvek ima malo tebe. Otvoreno ću reći da je pozorište uvek bilo prioritet u odnosu i na snimanja i na fakultetske obaveze prema studentima. Naravno, pozorište ima jedan svoj termin, večernji, i lako je, ukoliko imamo razumevanje kada su snimanje u pitanju, lako je organizovati se da dođeš na predstavu posle snimajućeg dana. Ali zaista
i u nekim raspravama sa suprugom kažem, pa pozorište je uvek prioritet. To je nešto što, naravno, da razjasnimo o čemu se radi. Glumcima je najveći strah da zakasne na predstavu ili da zaborave da imaju predstavu. To je nešto za što smo se spremali, prosto za takav život. Na akademiji smo učeni da predstava mora da se održi, pa makar mi ne došli na tu predstavu, ona će... Pa ima jedna zanimljiva priča, pričao mi je Caci Mihajlović da su igrali predstavu o Gavrilu Principu bez Gavrila Principa. Jer je on tada morao da bude u ateljeu i u Narodnom. Na 2 mesta nije bilo moguće, tako da su igrali Sarajevski atentat bez Gavrila Principa. Tako da, da, to je nešto što je ispred svega. Vidi, stvarno si neko ko, ja mislim da nisi propustio ni jedan protest, to sigurno, ali i nema protesta na kojima nisi govorio. To što ti govoriš, to je ono zbog čega ljudi stanu, plaču, presabiraju se. Da. Jer nekako, jer misliš da ljudi stvarno imaju vremena da zastanu? Jer misliš da nam to nedostaje? Jer veruješ u to da baš svako, pa čak i oni koji, što bi se reklo, nisu naši, ako nisu naši, a svi smo naši, ja tako gledam, mogu da zavire u sebe? Jer veruješ u to, recimo, da neko kaže dobro, evo mi smo ponovo u nekim strašnim danima, mi smo opet u nekom strašnom, nekom nasilju, nekim kaznama, nekim preispitivanjima, ali kao da se stalno preispituju isti ljudi. Da. Jer veruješ u to da i ti ljudi koji već odavno se ne preispituju negde će morati da pogledaju u sebe? Da, pa dobro, mi zaista imamo jednu jako neobičnu političku genezu u poslednjih 100 i više godina. Dakle, mi 500 godina nismo imali slobodu, pa smo stvarali mladu državu, pa onda došla parlamentarna monarhija, pa onda komunizam i to su sve neki iznova počeci, a sada se učimo demokratiji. U toj demokratiji koja donosi velike izazove, pa znamo i na samim izvorima da oni koji su je stvarali da su u antičko doba preispitivali se da li je to uopšte sistem koji može da donese prosperitet, jer se vrlo brzo pretvara u oligarhiju ili vladavinu, odnosno tiraniju većine, kako su to nazvali Platon i Aristotel. Tako da mi smo stalno u tom izazovu. Vidite da često ta duhovna elita pokušava da preispita da li smo na dobrom putu. Ja duboko verujem da uprkos svemu što se dešava, da postoji ta dobra strana, a to je da učestvujući zajedno već 30 godina vlast čini svoje, mi činimo svoje, ali to dok mi činimo svoje i dok narod se trudi da je i dalje politički akter u toj borbi, onda je verovatno to neki pravi put. Onda mi čuvamo tu državu i ja verujem u to. Svaki istoričar će da vam kaže, recimo, da je bilo mnogo gorih vremena. Opomenuće nas da su naši dedovi, kao moji, bili i u balkanskim i prvom svetskom i u logoru. Dakle, moji dedovi su stvarno to prošli. I onda kad neko govori da su teška vremena, pomislim, Bože, a šta da sam kao moji pradedovi, ne znam, i preko Albanije i logorovali u Nemačkoj. Mislim, treba zahvaliti Bogu i na onome što sada imamo i ne dati svoju slobodu. Da, lepo to govori junak koga tumačiš u Ratu i miru. Da. Lepo govori o tome, o toj slobodi, kako u stvari je to taj ugao posmatra. Kako ste se setili to, da, jeste. Pa da, on baš u ropstvu otkrije slobodu. I zanimljivo, neke jako humanističke zaključke je doneo moj deda koji je bio tamo u logoru. Kad sam ga pitao, pošto je delio prostor tamo sa mnogo naroda, pitao sam ga, pa ko je bio najgori? Jer mi je pričao o svakome specifično nešto, a on kaže, pa Nemci, 2 godine su nas izgladnjivali. A onda kada sam ga pitao ko je bio najbolji,
pa Nemci koliko puta su mi spasili život, misleći na civile. Tako da, život je kontradiktoran, sve se može opovrgnuti. Pričao sam sa studentima nedavno o tom skepticizmu, jednoj staroj filozofskoj antičkoj školi u kojoj se da sve preispitati, sve možemo staviti pod sumnju, ali to treba da nas nagoni da istražujemo. Vidiš, ali kad to onda mora da se kaže i kako mi u stvari... Da li to uopšte priroda ljudska, verovatno da. Tebe pitam baš kao čoveka koji se ljudskom dušom baviš. Je li to tvoje detinjstvo i tvoje odrastanje kao dete iz tog mešovitog braka u Ivanjici, prvo u Zagrebu, pa onda u Ivanjici, ozbiljnim krajevima, srpskim, šumadijskim, gde bi se moglo reći na prvi pogled da se ne prašta u tom trenutku i tim godinama ako si neki neprijatelj, kakav god. Pa sad ova istorija o tvojim dedovima, jel daju mogućnost, jel ljudi daju mogućnost jedni drugima da objasne ko su? Dakle, tebe su prvo dočekali kao jedno dete iz mešovitog braka, a sam sebe si počeo da gledaš na jedan drugačiji način, kao neko ko nije ni tamo ni ovde, ni prijatelj ni neprijatelj. I nisi ni imao prilike da objasniš da su tvoji dedovi to, da si ti taj, da su ti isto i oni drugi dedovi nešto to i da si ti taj. Šta se tu dogodi? Pa, moram priznati da to jeste bio izazov za jednog dečaka, da se dokaže i na jednoj i na drugoj strani, ali zaista taj ljudski trud i ta potreba da veruješ u ljude mi je donela zaista mnogo dirljivih trenutaka, jer sam zadržao prijateljstva i u Zagrebu i u Ivanjici. Mnogo mi je značilo na način na koji su me prihvatili prijatelji u Ivanjici. Mnogo mi je značilo što posle onog vakum prostora od nekih 10 godina kada je bilo telefonskih veza, da su me posle čitavih 10-15 godina pronašli neki prijatelji iz Zagreba, drugarice, prijatelji s kojima i dan danas ostajem u vezi. Prosto je neverovatno bilo kada sam pričao recimo Ljilji Blagović kako me našla jedna prijateljica. Doduše ona mi je pomogla jer je kontaktirala produkciju koju je Ljilja vodila. To je stvarno bilo dirljivo. Ne samo ona, nego i još nekoliko drugara pronašli su me preko pozorišta jer su vidjeli čime se bavim. To su sve neke neverovatne stvari. Naravno, u Ivanjicu odlazim, ostao sam u komunikaciji sa mojim prijateljima. Videla sam, bio si gost, to sam pogledala, jako mi je bilo lepo, videla sam da ideš i gostuješ u školi Ivanjičkoj, da pomažeš o deci, da pričaš sa njima, da nekako pravi si Ivančanin. Da, Ivanjičanin. Da. Da ti kažem, pošto smo, dok se nisu kamere uključile, komentarisali da preko Kolubare s one tamo strane Valjeva pa prema Ivanjici ima neku dušu. Da, od Valjeva do Ivanjice nema boljeg Ivanjice, tako kažem. Da, ne pričamo dalje. Da, pa kao Ivanjičani sam im poklonio jedan javni čas nedavno. Moja sestra, profesorka srpskog i književnosti, inače dobitnik nagrade Dositej Obradović za doprinos prosveti. Time se jako ponosim. I ona mnogo ulaže truda da toj deci pruži nešto više nego što je sam školski program, pa je zato valjda nagrada i stigla. I hteo sam da poklonim jedan javni čas, da im pružim nešto što ja nisam imao. Ja sam došao sa potpunim neznanjem. Profesori su, kad sam ušao u uži izbor, rekli su mi da sad ostaješ 7 dana na dodatnim programima. Ja sam ih pitao, a šta je to uži izbor? Oni su vidjeli da sam potpuno pao s Marsa. Da si ti pravi pravnik. Da si ti pravi pravnik i da od tebe neće biti ništa, nego možda dobar advokat. Ili eventualno ozbiljan bundžija. Što je meni veliko zadovoljstvo, što je u stvari sada sedim sa čovekom koji kada izađe i govori glasno o nepravdi, zapravo ne govori samo po osjećanju glumačkom i emociji koju nosi svaki glumac, nego Boga mi govori i sa ozbiljne teorijske tačke gledišta. Da, pa znate šta, trudim se. Govorio sam u mnogo gradova, i kada je bilo 1 od 5 miliona. Da, koliko si prošao tih gradova? To je bilo 1 od 5 miliona, pa onda Srbija protiv nasilja, da. Pa u baš dosta. Uvek sam išao sam, bez ikakve pratnje, verujući u ljude i verujući da ipak postoji
demokratija i sloboda govora. Sad je ona sve više upitna u poslednjim danima, ali nekako ta vera mi je valjda i donela tu mogućnost da slobodno govorim bez posledica. Kažu da vera donosi i hrabrost. Pa verovatno, da. Pa ja verujem da je Hristos istina i za to živim, a ponekad za istinu se mora podneti žrtva. Ono što sam hteo da kažem je da zaista nikada nisam u tim govorima vređao nikoga. Trudio se da ipak, iako su to bili strastveni govori, emotivni, da nikada nisam kršio Ustav u tom smislu da nekoga vređem, jer svako ima pravo na svoje dostojanstvo. I iz tog razloga i negde verujem da je dobar put koji sam izabrao sa mojim dragim prijateljem Savom Manojlovićem, koji je i doktor prava i njegova specijalnost je ustavno pravo. I ja verujem da je to budućnost, da se vratimo onome što su temelji, a to je vladavina zakona, sloboda govora, fer i slobodni izbori, da su to temelji demokratije koji su danas pod znakom pitanja. Ali uprkos toj žestokoj borbi, ja bih danas molio sve aktere da ipak budemo dostojanstveni u toj borbi, da ne prelazimo neke granice, jer one temelje koje sada stvorimo, to su temelji za budućnost. Za našu decu, da? Da. Hadži? Hadži? Da. Kako dođemo do hadži? Pa to, svi su mi govorili, ti ćeš biti hadži kad odeš u Jerusalim. Nisam o tome razmišljao. Međutim, takav snažan utisak je to ostavilo na mene i ta dešavanja, sve što smo doživjeli tamo, je bilo tako intenzivno da sam hteo da ostavim to u svom imenu kao jednu vrstu opomene, kao jednu vrstu primjera, jer nisu tada mnogo javne ličnosti. U tom trenutku ja ne znam ko je imao to ispred imena. Nekako je to bio primjer i vera da će to povesti mnoge u pravcu Jerusalima i zaista to je upalilo. Mnogi su me posle pitali, a kako to hadži, kako se dolazi, kako si otišao u Jerusalim, tako da je imalo efekta. Razmišljaš? To ostaje kao moje opomene. Da. To ti je ono preispitivanje, pa onda... Jer znam dobro sebe, pa da sam i povodljiv i da nemam toliko snažan karakter. Ti, to bi rekao. Dobro, ajde sad izvoli, pošto sam ja imala ideju da samo pričam o tvojim divnim, fantastičnim osobinama, jer ne znam ove druge, a ovo jeste ta emisija. Pa sklon sam samokritici, i dobro, i negde i realan prema sebi, verovatno. Mi smo izloženi često kao glumci tom poigravanju sa sopstvenim duhom. Kada uđemo u neku ulogu, onda malo dobijemo od te uloge ili se zanesemo, pa se malo tu uzburkaju emocije. I moji ukućani znaju kada radim novu predstavu da nisam sav svoj, kako kaže ona reklami. I onda treba neko vreme prosto da se malo vratite sebi, da dođete do sebe. Tako da... A kako to uspevaš kad, evo, sad pričamo, a ti si 7 dana za redom igrao svako veče, svaku noć i to ozbiljne predstave koje traju, znači, ono nikada stanu otprilike. Da, u ponedeljak je bilo Godine vrana, pa onda velika drama, kaže Kalina Kovačević, ponekad šaleći se, kaže, ti ne igraš predstavu ispod 4 sata. Izgleda tebe, to je uvijek, ko će ovo, može on, dobro je, on već ima iskustva, ima kilometražu. Kad pogledaš tu kilometražu, koliko je to stvarno sati, koliko je to sati? Pa mnogo. Si nekad sabirao? Mnogo. Šalimo se sa Vukom Kostićem, to stvarno kad bi čovjek sabrao, pa nešto su i računali. A jesu, a ti misli da pravnik, nije ekonomista. 22 godine, s obzirom da se igra od 2002. godine, od 22. februara, znači to su 22 godine velika drama, pa pomnožite puta 4 sata. To su ozbiljna satnica. A igra obično jednom ili 2 put mesečno.
Tako da, mnogo smo proveli. Pa, stvarno je neobično sa Banetom Tomaševićem s kojim sam počeo svoj i na klasi, i u životu u Narodnom pozorištu, taj profesionalni. I prvi intervju smo dali zajedno. Stvarno, zajedno ste dali prvi intervju. Kad je to bilo? Pre koliko? Mislim da je to bilo na Art televiziji. Zvali su nas da kao studenti glume nešto malo kažemo, da. Mislim, ja se sećam u intervjuima koje smo radili, kao jednog ozbiljnog i temeljnog glumca, to nisam imala priliku da te pratim baš od detinjih dana, ali zato lepo kada pričamo sad posle toliko godina. Jeste, pa Bane, kad igramo veliku dramu, onda nekako i svetlo i muzika koje se ponavljaju 22 godine nas vrate u detinjstvo i kao da neko vreme, kao da je vreme stalo kad uđemo u tu atmosferu i tu divnu muziku, scenografiju Gere Zarića. Ta velika drama je stvarno fenomen, ali eto i mi je doživljamo na jedan neobičan način. Vrati nas u one početke. Rat i mir. Šta će biti ovde? Da li umemo da živimo u miru? To je moje pitanje za tebe. To je stvarno čudno. Mi smo, dok smo radili od Ljubce, sa Andrašom Urbanom i sa Borisom Lješevićem, kad smo počeli Rat i mir, a to je bio zaista neobičan trenutak, jer kad smo krenuli u Rat i mir, počeo je rat u Ukrajini. Stvarno su postavili pitanje šta to večno tera čoveka na rat. I postoji to nešto iskonsko u čoveku da kad se javi rat, da imamo neke stavove. Majke su sve odmah protiv rata i ima nešto u muškarcu što ga natera da kaže ma da, nije to loše, treba. U tim prvim trenucima treba ići u sukob. Međutim, vrlo brzo shvatimo koliko je to civilizacijski poraz. Ali kako se ne odupiremo toj manipulaciji? Kako nas uvek nekako uvuku u priču isti ljudi ili slični ljudi i mi živimo rat, iako mi negde svi, naravno, priželjkujemo taj mir da jednom konačno dođe i da počne sve iz početka. To je ta večna tema o kojoj Tolstoj i govori, eto, koju pominjemo kad pomenemo predstavu Rat i mir i taj zaključak Bezuhova da i ta promjena njegova od početka do kraja, kada veruje u revoluciju na početku, a smatrajući da jedan život ako je izgubljen za revoluciju, da to nije strašno, da bi došao do jednog drugog saznanja na kraju, da je svaki život važan i da nam niko ne može, recimo, oduzeti slobodu time što ćemo mi sačuvati svoj duh. Su neke univerzalne i večne stvari, ali opet i to večno pitanje koje kao da sada u 21. veku, kada je dostupnost informacije tolika, mi sada doživljavamo taj rat. Vidite, recimo, niko više ne priča o ratu u Siriji, a koliko je bio zastrašujuć. Vrlo brzo, kada je krenuo ovaj rat na Bliskom istoku, odjednom je prestalo da se priča o ratu u Ukrajini. Ali zaista, sada u ovom trenutku, u 21. veku, očigledno je koliko je to civilizacijski poraz. I negde smo i upoznati sa tim licemerstvom svetske politike i međunarodne zajednice. Mi kad kažemo međunarodna zajednica, verujemo u neku apsolutnu pravdu. Međutim, vidimo da nije baš sve onako kako mi zamišljamo i da, kako kaže Vladika Nikolaj, da je početak mudrosti da na svetu nema pravde. Pa da si ti neko? To je teško pitanje, ali ako mi dozvolite, ja bih sebe pitao da sam ja nešto. Da sam nešto, bio bih savest i šaputao bih neprestano mnogim javnim ličnostima koji ćute da njihova reč može da menja stvarnost, da promeni i da su odgovorni svojim ćutanjem mnogo više nego oni koji možda kvare ovu stvarnost. Mnogo ti hvala. Hvala i vam. Evo, to nešto, to mi se baš sviđa. Smem nekada pitam
Umesto da si ti neko, da si ti nešto. Pa eto, što da ne. I mogu da citiram. Poklanjam autorska prava. Hvala ti najlepše. To sam htjela da čujem. Mnogo mi je drago. Ivan. Hvala vam. Stvarno divno.